unutra, pa su me pitali šta se dešava. Ja sam rekao, ja sam majka, rekao, tog deteta, rekao, hoću da vidim svoje dete. Nisam je dugo videla, danas je rođendan, rekao, umorna sam, rekao, od plakanja i od hodanja. Samo rekao, hoću da zamolim, da pitam da li vi u ovoj zgradi možete nešto da učinite, da ja vidim. Samo sam zato stala jer ne mogu, ne znam više kuda idem i koga da pitam, svi ćute. Tako sam rekla. A oni su mi rekli, jedan je rekao, molite, morate da budete uporni da šaljete veće molbi, ne znam, u 27. marta. Ovaj drugi je kazao, maži dečko, kome sam rekla da je centar oduzeo dete, on je rekao, sutra na pisarniću između toliko i toliko. Ovde je gradonačelnik Beograda i njemu će, kaže, biti upućeno vaše pismo. To mi je rekao. Ja ću ga, kaže, lično predati. Kaže, sad idite, kaže, jedno pite se. Vi ste plakali ispred zgrade? Jesam. Znači, ja sam stala i plakala, oni su izlazili, niko me ništa nije pitao, osim ta dva čoveka iz obezbeđenja, koje su izašla napolje, kad su me videli, pitali su me, gospođo, šta se dešava s vama, ste dobro? Ja sam rekao, ja sam majka, otetog deteta, rekao, plačem i došla sam ovde lutajući, idem od crkve do crkve, rekao, došla sam da vidim da li u ovoj zgradi može nešto da se učini da ja svoje dete vidim. I onda su me oni uveli unutra. Eto. To je to, to je, nisam znala u tom bezumlju i u tim silnim problemima gde da idem. I tako sam idući od crkve do crkve došla u tu zgradu preko puta skupštine. To bi bilo i sad kada su oni svi izlazili. A oni vas nisu primili unutra kod gradonačelnika? Ne, već je bilo kraj radnog vremena i ovaj mlađi dečko mi je rekao, napišite molbu i dođite i predajte. Rekao mi je, bio je ljubazan, dok mi je ovaj drugi stari iz obezbeđenja govorio, idite u 27. marta, šaljite, pišite molbe, budite uporni. Da li ste njima rekli da ste već slali? Jesam, ja sam rekla, svi ćute, ali svi ćute. On kaže, nažalost, tako mora to da se ponavlja. A ovaj mlađi iz obezbeđenja, dečko koji je bio tu, on izveo napolje i rekao, gospođa, dođite sutra u pisarnicu. Ovde vam je pisarnica, pokazao mi je gde, predajte pismo, ovde je gradonačelnik i gradonačelnik će da primi to vaše pismo. Nije on meni rekao, ni primit će vas, ni saslušat će vas, ni ništa, nego je rekao samo da predam pismo na crnici. I rekao mi, otkoliko je to, koliko, ja sam to zaboravila, negdje do pola 12, sutra to treba da se uradi. Da li ste mi rekli da ste na stotine apela uputili za sada svim nadležnim institucijama u zemlji? Jesam. Rekla sam, njihov komentar je bio, nažalost, to tako mora. Zbog čega? Nije rekao zbog čega mora, tako? Ne. Zato što je svima jasno. Da. Ko vam je oto dete? Rekao, centar. Nisam došla nikoga da vređujem. Sve što želim je samo da mi pomognete da vidim svoje dete. Njoj je danas rođen, da mi rekao, ja nisam videla 16 meseci i svi ćute. Podnala sam molbe, svi ćute, niko se ne oglašava. I video me taj mlađi iz obezbeđenja, taj koji je dečko, kome mama mogu verovatno da budem, on je bio fin i kulturan i objasnio mi je. Dok je ovaj pričao, nije za pisarnicu, za gradonačelnika, on je lepo meni rekao, jeste, šta nije, jeste za gradonačelnika. Eto. To je to. To sam ja danas. A eto, kako da vam kažem, vama je danas isto kao i vašem detetu rođeno. Na isti dan ste rođeni, tako?
Jesam, nije meni do mog rođendana, dole nije da. Meni do mog, manje više nego nje. Ona je tu centar pažnje, ona je u pitanju, nisam u pitanju, ne radi se ni o mom životu, ni o Ivanovom životu, nego o njenom. To je to. Eto. Ne znam da li sam ja pogrešila što sam to uradila ili ne, ali u tom agnovanju i tom očajavanju hvatate se za sve. Pa nadamo se da će Goran Vesić i gradonačelnik grada Beograda preduzeti bar nešto. Ne, nisam ja. Bar da vam dozvoli da vidite svoje dete nakon 16, punih 16 meseci. Vi niste ni vidjeli ni čuli. Nisam, dole, ne nadam se ja u to. Ja se nadam u masu i u Boga. I u vas. Ne nadam se ja u to. Ja to nisam shvatila ozbiljno. To što je on meni kazao. Pa da, za ovih 16 meseci vidjelo se koliko su institucije ozbiljne. Da. Znači, to nisam shvatila ozbiljno. Jednom od najozbiljnijih pitanja. Da, ali ja to nisam shvatila da to nešto može, ali znate, hajde da pokušate, hvatate se, očajni ste, grabite, pokušavate, hajde da pokušate. Eto. Hvala. To je to. On je meni rekao, napišite pismo, donesite. Od toliko i do toliko i predajte. On je tvrdio da jeste za gradonačelnika, a ovaj drugi koji je bio stariji rekao nije za gradonačelnika. A ovaj je rekao onda jeste, kako nije kad jeste. Kaže, pogledaj ženu, kako nije kad jeste. Da. Eto. Ništa, hvala, Nataša. E sad ja ne znam da sam ja pogrešila ili... Pa ne možete pogrešiti kada je u pitanju vaše dete, znate, čak i međunarodni propisi, pa i domaći, nema kog da... Niko nema prava da vi ne vidite vaše dete, ne postoji osnov za tako nešto, niti da je čujete. Dom je zabranjen, to. Sigurno, to si... To je u očaju, sam eto tu magnovanju, kad ne znate da li da odete pod kola ili da se uhvatite za zlo. Mislim, ja njih, jer me razumete? Da, apsolutno. Da. Za šta može da naudi manje kad između dva zla morate da birate zlo koje će manje da naudi vašem detetu, a jeste zlo jer vam nisu pomogli i nisu se oglasili. Vi niste dobili nikakvo pismo, saopštenje od centra, niko nije radio sa vama, niko. Čak i sud čuti. I oni čute. Pa toliko o brizi, o porodici. Pa to. Mi imamo toliko organizacije u Srbiji za zaštitu i brigu o deci i porodici, ali na ovom vašem primjeru se vidi da to u praksi baš i nije tako. Previše uzbuđenja, a premalo empatije. No jo, dole nema. Jedino ste, još da, sjećate šta je Mila rekla. Vi ste nam jedini prijatelj. Vi jedini ste se zaista borili za Mariju. Nema niko drugi osim vas. Hvala. Nadam se na ovaj, siguran sam da će da ipak ovaj, da se sve to sigurno će se reflektovati na ceo život i njen i vaš, taj separacioni strah, odnosno dete 6 godina kada odvojite od svojih roditelja, nikada, kada dete doživi strah negdje na plaži, ono nikada ne beži kontra od roditelja, nego prema roditeljima, jer su roditelji ti koji pružuju zaštitu detetu. Jeste. A vama su nemogućili da zaštitite svoje dete, čak i da čujete. Zato sam ja tako kažem vam,
Razumete me o čemu govorim kad sam rekla koje zlo može manje da naškodi detetu?